vidite, ovde je jedan ključ magični koji je, jel, vama dodeljen u akciji Blitz fondacije. I izuzetno mi je zadovoljstvo što sam ja ta koja ću vam uručiti ove ključeve. Želim vam da u ovom domu doživite najlepše trenutke u svojim životima. Hvala. Ko je birao boje? Ja. Ja sam birala. Ti si birala, lepo, zanimljivo. Super. Šta je još ostalo da nismo videli? Kupatilo. Kupatilo. Ja sam razmišljala šta da vam donesem na poklon. I rešila sam da to bude jedna koverta u kojoj je novac, da se devojčice i dečaci opreme za nastupajuću školsku godinu. Tu vam je novac za školski pribor. Urađeno lepo, fino, da možda živimo pristojno, da funkcionišemo, da deca dobiju svoje sobe, kupatilo, što nismo imali. Kažem, hvala Blitz fondaciji Srcem za decu, hvala mesnoj zajednici što ni zastup struce za gradsku vodu, vodovod u Kruševac, elektrodistribucija, opština. Ja godinu dana već perem na ruka, nisam ni vodu imala, pokvario mi se bio motor, pa iz komšiluka zavaćala vodu. Sad, hvala ljudima svima što nam izašli u susret. Ovo je prvi put da u vašoj akciji uručujem nekome ključeve, jednoj porodici. Drago mi je da je to ova dobra porodica, vidim da su ovako svi fini, dobri, namučeni, mogla bih reći, ali verujem da će od ovog trenutka vaš život krenuti nekom boljom stazom i putanjom, bar za početak imate ovaj lepi krov nad glavom. Ko će da bude zadužen za čišćenje sobe zajedničke, ti ili sestra? Zajedno. Želela bih da pozovem sve ljude, dobre volje, a ima ih još uvek, to dobro znam, da se odazovu ovoj akciji, fondaciji Blitzovoj, odnosno akciji Srce za decu, jer je ovde sve transparentno.